A u 7.37 ovog jutra pričamo o nekim lepim stvarima i o nekim lepšim vremenima. Baš smo malo prekomentarisali kako je to bilo lepo nekada kad su i devojke i roditelji, rodbina ispraćali vojnike, rodbina ponosna, roditelji najponosniji na svetu, devojke plaču, ali eto, tako je bilo nekada. A moj gost će ovog jutra da nam malo onako vrati to vreme, Dragiša Jovanović. Dragiša, dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro, zahvaljujem se vašoj televiziji što ste me pozvali u smislu što se tiče ove teme i samog odlaženja služenja vojnog roka, same prijave i celog tog procesa i nekog ponosa koji bi mi svi Romi trebali da imamo što se tiče ovih zapošljavanja, obrazovanja. Da se zahvalim prvo Kancelari za inkluziju Roma i koordinatoru Aleksandru Palinoviću i Udruženju Narodno-oslobodilačke pobede gospodinu Branku, koji je to sve, koji mi je izašao u susret, nema veze što me nije poznavao. Znači, završili smo to nešto što nekome znači u životu mnogo, a neko ono, gleda da izbegne i da se izvuče. Eto je upravo ono što sam htjela reći, pre svega da pozdravim tvoj gest, jer nije baš čest slučaj u današnje vreme da se mladići prijavljuju da odsluže vojni rok. Uglavnom gledaju da to izbjegnu, pa se ili izlače na fakultet, ili izmišljaju neke bolesti, što je jako ružno, ili recimo prijavljuju se za civilno služenje vojnog roka, gde ono, odsluže vojni rok u kafiću. Da. E sad, šta je tebe povuklo da se prijaviš, da odslužiš onaj redovan, pravi vojni rok? Pa stvar je u tome što, znate, svi pričaju o tome kako Romi trebaju da se uključe u društvo i kako trebaju da privređuju ovoj državi što se tiče zapošljavanja, obrazovanja i svega. Znači, stvar je u tome što... Trema. Slobodno, nema treme. Kod nas u studiju nema treme. Stvar je u tome što se priča o tome da se uđe u društvo i da se privređuje i da damo neki dobar primjer omladini i da nismo mi posebni, ne mogu nas ljudi drugačije da gledaju, znači nema razlike. Naravno. Stvar je u tome da se pokrene ta priča, to je već odrađeno. I sve to. A sad, kako su prvenstveno tvoji prijatelji, porodica, kako su reagovali kad si ti rekao jedan dan, ja hoću da idem da služim vojsku? Pa prvo to nisu prihvatili, pošto su rekli, znači svi su stereotipi, svi imaju taj neki svoj način života koji ne vodi ničem. I ja sam izabrao nešto što će mnogo značiti u životu i jednu lepu životnu školu. Kad smo bili u tom vojno-medicinskom centru, oni su nas kod psihologa pitali su nas zašto mi idemo. Neko je rekao ovo, neko je rekao ono, ja sam rekao da je to lepa životna škola i da mogu negdje gde mogu da napredujem. I oni su to shvatili kao ozbiljno i ja sam to prošao. Posle lekarski pregled i sve to bilo okej, pozvan sam. A kakva je procedura? Pa procedura je malo komplikovana, ima nas dosta kandidata. Samo prikupljanje tih dokumenata, ne znam, to se dobije u vojnom odseku, spisak šta ide, krštenica, dokazi iz policije i suda, znači lice ne sme da bude osuđivano. Da se ne vodi protiv njega krivični postupak, biografija, kontakt i svašta. Mislim, dosta je složena procedura. Dobro, ali sve uslove si ispunio, prošao si i znaš gde služiš, znaš gde ćeš da služiš u stvari? U Somboru. U Somboru. E, u Somboru je jako lepa kasarna, to mogu da kažem, jer eto, imala sam prilike da posetim tu kasarnu kada je moj brat služio vojsku. Jesu strogi. To stoji, ali iz kasarne u Somboru izlaze pravi vojnici. Tako kažu sad, vidjet ćemo. Sigurno sam da će tako biti u tvom slučaju, samim tim eto što si se odlučio na ovaj korak i što si odlučio sam da se prijaviš tamo gde drugi izbegavaju. To je već onako samo po sebi neki dobar znak. Ja ti želim da sve prođe bez problema i eto, da ono što si zacrtao u životu sebi da to i ostvariš. Hvala. Hvala ti još jednom.